zis. To je grafik. Ja bih slikarstvo Aleksandra Kuduzovića okarakterisala jednom divnom metaforom Aleksandra Đuričića, pisca i publiciste. Rascvetalo drvo bademovo. Radi se o odlomku iz dijaloga sa Grekom, u kome pisac pita bademovo drvo da mu priča o Bogu, a drvo se u odgovor rascvetalo. Tako u slikarstvu Aleksandra jedno bademovo drvo cveta već na Božić kao metafora preranog iskoraka koji se uvijek završava tragično zbog pokušaja da se svet učini boljim. I na kraju Aleksandar stvara slika da bi živeo i živi da bi stvarao na žici između postojanja i ništavila. Inače, Aleksandar Kuruzović je rođen 1967. godine u Beogradu, diplomirao 1996. na Akademiji likovnih umetnosti u Beogradu pod mentorstvom profesora Slavoljuba Čvorovića. Član je ULUS-a od 1997. godine. Tokom godina ostvario je 8 samostalnih i preko 50 grupnih izložbi u Srbiji i inostranstvu. Izlagao je širom sveta, više puta u Japanu, Poljskoj i Meksiku. Stvarno su u pitanju različite tehnike, većina izložbe su grafike, prvenstveno duboke štampe, mada ima nekih radova digitalnih, ima nešto radne štampe, ali prvenstveno, znači, duboka štampa različitim tehnikama mezzotinte, suve igle, akvatinte, ali osim grafika, ovde sada na izložbi imam i slike koje... Prosto mi je bilo neophodno da izložim i slike i grafike. Zašto? Zato što u toku mog rada ponekada se nadovezujem i se jedno sa drugim. Znači, nešto krenem sa grafikom, pa onda malo slikam sliku, tako da se često motivi prepliću. Prepliću mi se motivi sa slika na grafike. Grafike koje vidimo... To su grafike klasične duboke štampe, znači grafika koja se radi na cinkanoj ploči i štampa se na presi, pravoj presi. Znači, neko inače u današnje vreme ljudi pomisle na grafiku, pa misle, ne znam, kompjuter i ovo ono. Ne, ovo je klasična tehnika duboke štampe, klasična grafička tehnika. Mada, kažem, imam par grafika koje su rađene digitalno, upravo na osnovu nekih mojih eksperimentisanja, vezano za slike, grafike, tako nešto. Ovde možemo da vidimo i vaš autoportret, možemo da vidimo i druge portrete. Imam portrete, imam likove, neki su počeli od nečeg drugog, pa završili sa mnom, neki su... moje ideje, neki izmišljeni portrete, ali uglavnom na svim grafikama večeras i na slikama je prisutna figuracija. Znači, figuracija. Da li su neke figure u pokretu, neki likovi, da li su nasmejani, da li su tužni, zamišljeni, prosto neko moje predstavljanje njihovih stanja u datom trenutku. U stvari, mog stanja dok radim određeni. Ljubav je život, život je ljubav, i jedno i drugo. Kasno sam saznao početak i kraj, raj i pakao. Mislim samo o stvoritelju života, ljubavi, o duši i telu. Ljubav je poput zelenila na drvetu. Cvetovi nedužna deca koja traže vode, igre, sunca, kiše. Bio sam cvet koji je želeo, voleo, sve mu se radovao. Kada padne poslednji list na moje grani, nestane telo. Bele kosti ostanu same. Moj duh će igru da nastavi, Bože, što je lepo verovati, u miru živeti i nestati. Pa ne može...